I pozdrav svima, s vama Mica Opasnica. Danas ćemo da uređujemo moju sobu. Moju sobu, robu. I tako je. I dok se ja ovo namestim, idemo na pauzu. I evo, ovo smo namestili ovako, da bi se zalepilo. E sad, vidite, tu imamo te svarčice i sad krećemo. Ovo ćemo prvo normalno stavimo ovako. Mi je krivo? A jeste, krivo je. Kriva njoj Drina, brate. Ja kad lepim Minu. Vidite? Dalje. Ova crvena je sledeća. Mada čekaj. Moram da vidim. Ovo ili? Ajde ovo ću. Voluntavija mi je. Japaju tvoju pesmu, tebje. Reci mi na čao. Ćao. Tvoju pesmu, tebje. Ćelove, pesma moga, ja časta. Evo. Da bi mogla još jedno ovde. Čekaj, Mina. Stop. E. Vidite?